U reality stiglo pismo u kom je veliki šef jasno naveo šta učesnici odmah treba da urade. Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće. Učesnica elite Maja Marinković je odmah okupila sve i pročitala ga. Draga Lito, vreme je da čujemo koja je najpoverljivija osoba među vama. Neka svako od vas kaže tri učesnika koji su najpoverljiviji. Morate obrazložiti svoje mišljenje. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.